sve moje drage poljske osobe će reći super je bilo, ali znači mnogo gužva ili vruće, ili super je bilo, ali desilo nam se to jedno jutro od 10 jutara, nešto se desilo što nije valjalo. Pala kiša. Da. Pala kiša na Maderi. Dobar dan, krastavčići. Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu. Ste se izvuti, dobrodošli. Izvolite u salonu. Ovo nam je, ja mislim, 10. epizoda, jel? Wow. Ujebote. Nisam to stvarno brojala. Kako je moguće to? Da li, valjda je 10? Jeste 10. 10. epizoda. Prethodno smo radili ono šta volimo, to je bila 9, a ovo nam je sad 10. Tačno. Super, čestitke, gospodine Krastavčiću. Čestitke i tebi, čestitke i vama što nas gledate. Danas ćemo pričamo o tome šta spaja Srbe i Poljake. Što smo mi braće i sestre? Da li smo mi ta Slavik braća, koje su najveće sličnosti iz Željkovog i mog ugla. Tako je. A onda ćete nam vi reći takođe koji je vaš ugao. Da li ima smisla ovo što pričamo ili pričamo neke nebuloze. A najbolje to napišite u komentarima, a u međuvremenu ako niste, kliknite subscribe dugmence, zapratite nas. Da, jer to mnogo pomaže da nas više ljudi čuje i takođe pomaže za našu motivaciju. Tako je. Aj krenemo odmah sad ovako. Prvo. Ajde, hoćeš ja prvo. Ajde, prvo. Ništa, znači, radimo naizmenično, ja ne znam šta je Željko smislio, on ne zna šta sam ja. Nemoj da viriš ovde. Ja to ne vidim, razumeš, ja sam kako vidim. Slabovida. Da, jednu stvar ću ja da kažem, pa onda ti i vidjet ćemo šta imamo zajedničko na toj listi. Ajde, prvo ti. Prva stvar je alkohol. Kod mene, taj ritual ispijanja domaćeg alkohola u Poljskoj bimber, kod nas rakija na eks, znači sve odjednom, na proslavama raznim ili kada se nazdravlja ovako nečemu lepom ili nečemu ružnom. Da, ali to je nešto što je dosta različito što se tiče pijaće kulture, ali na primjer taj eks i taj kratka pića domaća koja se prave negde tamo na vikendici, to bih rekla da je prva sličnost. Šta misliš? Dobro, slažem se za to da smo alkoholičari jedni i drugi, da na različiti način da uživamo u alkoholu, ali mi se čini da kod nas nekako dominira ispijanje rakice onako olako, uz kaficu, više nego na eks. Istina, sad pogotovo kako ima više tih lepih rakija i te male proizvodnje i postoje jako fancy rakijice koje ti ispijaš polako i tako dalje. Da, a ovde je definitivno mnogo češće to da vidiš da šotove ispijaju na eks. I generalno se mnogo brže Poljaci napiju od nas. Da, to je tačno. Bregović je popularan i ovde i na Balkanu, mislim da je ovde možda čak više popularniji nego na Balkanu. Istraživao sam malo na internetu, od 99. on ima saradnju ovde sa pevačicom jednom koja je vrlo poznata, zove se Kaja. I ono što je fascinantno, mislim da mnogi naši ljudi to vjerojatno ne znaju, da je sve one pesme i kompozicije on obrađivao koje je radio sa Čolom, sa Dugmetom i tako dalje. Sve to ima svoju poljsku verziju i Poljaci su ubeđeni da su to zapravo njihove originalne pesme. Jeste, da. Ja se sećam, nisam znala za to i čula sam na radiju neku pesmu koja je bila obrada Bijelog Dugmeta. Ako ima Boga, ja mislim ovde, ne znam kako se zove na poljskom, sad sam zaboravila i sećam se da sam čula i kao šta? I onda me posle neko uputio da ima bukvalno gomila naših pesama koje su ovde prilagođene i stvarno lepo zvuče, možete poslušati vi koji niste. Kaju Ibregovića ima taj album Kajin, jedan, gde su sve te pesme, uglavnom od Bijelog Dugmeta. I onako, zvuče malo, imaju možda malo više harmonike, zvuče onako malo više melanholično. Da. Ješ li bugi snije? To. Tako se zove. Kesa sa kesama. Da, fioka ili kesa sa kesama. Fioka ili kesa sa kesama. Mislim, to nije samo Srbi i Poljaci. Kesa sa kesama, mislim da takođe, šta je tu zajedničko, jeste da to nije došlo iz ekološkog osvešćenja, nego... Iz siromaštva, bre. Iz siromaštva, da. I to narodi, ne znam da li kod svih slavih naroda, vratno da, ali narodi koji su imali taj period nemaštine, siromaštva i onda se štedi i sve se skuplja kao mali mrav, one male teglice, kese sa kesama, jedna ogromna glavna kesa i onda u toj kesi mali kese i to se tako ispada. Imam jednu papirnu kesu, veliku sa papirnim kesama, plastičnu kesu sa malo čvršćim plastičnim kesama i treća je sa ovim malim kesama običnim koje mi služi za nešto ovako. Volimo da kukamo jedni i drugi i ono što sam našao, zašto Poljaci vole da kukaju, to je uglavnom plata, znači niska zarada, šefovi i posao, previše posla. Što se tiče ljudi koji žive u dijaspori, znači gastarbajteri, šta misliš na šta mi najviše kukamo?
na neku, kako se kaže, administraciju u ovim zemljama, ne? Ne, internet kaže, možda me je slagao, ali kaže da najviše kukamo na to kako život u dijaspori nije lak i kako se teško zarađuju pare, da ne bi naši rođaci tamo u domovini tražili novac od nas. To je baš, mislim da te nije slagao internet. Verovatno. Da, jer kao, kada naši odu kući, možda se požališ nekako da prikažeš toga da je baš kao krvavo zarađen novac. Što se tiče kukanja, ja sam to toliko usvojio i imam nekako živim taj gen, moram da zakukam na nešto. I evo, primer letovanja ili odmora, kad se vratim, kad dođem na posao i neko me pita kako je bilo na odmoru, ja sam ma ništa me ne pitaj. I onda uvijek nađeš nešto da kažeš, bez obzira što je bio super odmor, video si prijatelji, odmorio si se, bio si na plaži, a nešto je falilo. Moraš nešto da kažeš da nije baš bilo super. Ali posle letovanja ovde, bukvalno bilo kakvog odmora, znači poljska osoba, sve moje drage poljske osobe će reći super je bilo, ali znači mnogo gužva ili vruće, ili super je bilo, ali desilo nam se to jedno jutro od 10 jutara, nešto se desilo što nije valjalo. Pala kiša. Pala kiša na Maderi. Šta je tvoje treće? Je li ovo treće? Jeste treće. Moje treće jeste turšija. Mislim da mi radimo tu turšiju na jedan sličan način. U Americi ili, na primjer u Americi, rade turšiju koja je više onako slatkasta. To ti je kao da staviš u burger, kao zabava za burger, ali nema ta institucija turšije da ti pojedeš, ne znam, teglu nečega, kiselog kupusa, što ja apsolutno mogu da uradim. Da, i u teglama i da se to pravi, da se to kupuje od baka koji prodaju. Razlika postoji definitivno u načinu spremanja turšije, ali mislim da je najsličnija. I da je zimi to nekako, pa jako je bitno da imaš tu teglu sa kiselim kupusom i sa krastavčićima u svojoj kuhinji i takođe mislim da postoji tradicija pravljenja turšije. Mislim da je na Balkanu to, mislim u Srbiji da je to malo više nego ovde. Ali da, to je jedna od mojih baš omiljenih zajedničkih stvari. Koja ti je omiljena turšija? Kiseli kupus. Kiseli kupus. Ranije je to bio krastavčić, iako baš volim krastavčić, što se može vidjeti po naslovu našeg podcasta. Ali kiseli kupus kupila sam, ovo sad u tokove zime koja je trajala 5 godina ovde. Ima ovde blizu jedna radnja, ovi specijaliteti i našla sam neki kupus koji mi je bio fantastičan. Uzela sam teglu, pojela sam za 5 dana i onda sam išla opet da uzmem novu teglu i to je bio onako rendani kiseli kupus i kao super je bio. A krastavčići, takođe, samo sa krastavčićima imam period kad baš jedem i onda ne mogu da ih vidim očima. Ja sam u stanju da kupim teglu krastavaca i ako otvorim, ne moram da je pojedem celu. A pogotovo oni kornišoni, ali to i ono voda iz krastavca, to isto jako volim da pijem. To mi je baš. Ne znam zašto, ali od kako sam bio mali, ta voda mi je preukusna. Ne znam šta sipaju tamo. Pa mislim da nije ništa strašno. Da. Kao malo konzervanca. Chicago. Chicago! Ali ne musical. Chicago mi je pao na pamet zbog toga što ima najveći broj ljudi srpskog porekla posle Srbije, odnosno posle Beograda koji je glavni grad, koji žive u Chicagu, van Srbije. I mislim da je to isto povezano sa Poljacima, jer isto jako veliki broj Poljaka živi u Chicagu. Koji su tačni brojevi, ne mogu da ti kažem, ono što sam našao na internetu jeste da oko tipa malo više od 300.000 naših ljudi srpskog porekla živi tamo, a što se Poljaka tiče, brojevi variraju između 700.000 i 1,5 miliona. Sad ne znam šta je tamo tačno, ali sve u svemu jako veliki broj ljudi živi u tom gradu. Nisam nikad putovao, ali Poljaci koji jesu, rekli su mi da oni imaju tamo i svoj taj distrikt gde žive i da u tom delu grada možeš da vidiš natpise kako na engleskom, tako i na poljskom i to mi je ono baš jedna interesantna stvar. Strava, da. Promaja. Ne, to nije zajedničko. Jeste, kako nije? Nije. Nije zato što u Srbiji je to mnogo opasnije, ali ovde ipak postoji taj pšećong. Pšećong, postoji, ali ovde ne ubija. Ali ne ubija, ali šteti. Dobro, ajde. Ja mislim da to nije. Jer mislim da takođe postoji kao pojam promaja, jer ja ne znam da li postoji, nisam dovoljno istražila, izvinjavam se, da li postoji u nekim drugim, znači ne slavik narodima, da li postoji pojam uopšte promaja. Imaš i u engleskom jeziku. Da, ali u tom negativnom smislu. A da će da te ubije, ne. Ne znam, da, uglavnom recite nam vi šta mislite o pšećongu, da li je šteti ili ne.
definitivno u Srbiji ubija, to znamo, i možeš da dobiješ upalu uva, mislim, to je baš kao blaga posledica, upala uva ili grla, a može takođe da te ubije, ili da ti izazove neki, ne znam, to me mama plašila, da, i neka drugarica iz Užica, da se ukoči cijela strana lica. Da, to su meni isto govorili kad sam bio mali i uvek je bilo zatvori vrata, ubiće te promaja. Da, tako da mislim da je definitivno ovde blaže, ali da postoji kao pojam. Sada moram da vidim da li isto ovde šteti toliko, makar upola koliko u Srbiji, tako da eto. Sad, ja ne znam, ovi moji Poljaci sa kojima cirkulišem i komuniciramo, niko mi se nije žalio na promaju. I nekoliko njih je čak prokomentarisalo što su putovali na Balkan, kako je njima zanimljiva ta pojava promaje koju mi imamo na Balkanu, o kojoj svi tako pričamo, zatvori promaja. Ali dobro, ti imaš neke druge Poljake oko sebe. Imam neke druge Poljake, ali definitivno je ovde blaže, ali ne znam, reći će nam ljudi šta misle o tome. Sa promaje idemo na cringe poruke za jutrić kafica. I poljski i srpski internet preplavljeni su što od ovih messenger grupa tipa Viber ili WhatsApp do Facebooka, pogotovo ove generacije 40+, 50+. U Srbiji imamo jutrić kafica, želim ti lep dan i tako dalje, a ovde je pišna kavuša. To je toliko cringe da je nekako i slatko, stvarno ti ulepša dan. Ne bih imao tu ništa drugo da dodam, samo eto kao da stavim kao jednu malu zanimljivost. Jeste, i baš je isto. Isti su mimovi, ista je ironija. Ironija naša kao mlađe generacije, mislim, nismo više mlađe generacije. Ali mislim da to koriste i mlađe generacije od nas, kao neki, šta smo onda rekli, kako se to zove? To je kada slušaš nešto postironično ili potrebljavaš nešto postironično. To si pričala u prvoj epizodi o narodnjacima kad smo pričali. Nisi zapisao u svoju svešćicu. Pa nisam imao svesku tad. Da, ali koristiš to ironično i da baš je isti vibe. Da. Sličan fazon. Okej, dobro. Daj mi tvoje četvrto, pa da zapišem. Mislim da ovo moje poslednje. Stvarno? Da. Čekaj, imala si alkohol, a bila je promaja, izvini. Nisi to napisao, stavio upjetnik tamo, ajde. Promaja, nisam zapisao što ne verujem, ovo nije tačno. Dobro. Evo, stavit ću ovde znak. Nije tačno. Ove papuče po kući. Da. Te papuče, i to je nešto prvo što uradiš kada dođeš u kuću, izuješ se iz cipela, uzmeš papuče. Nije kao samo da žene imaju papuče. I to je isto u Poljskoj i u Srbiji. Nekako se podrazumeva da ćeš se izuti, da ćeš dobiti papučice, izabraćeš neke od papučica i to je slatko i ja to jako podržavam. Da, čak gledali smo, mislim da smo zajedno gledali taj neki klip na YouTube-u, jedan stranac, latinos koji živi ovde u Poljskoj, da je pričao o tome kako je njemu to jako neobično što u svakoj kući postoje papuče, ali da, slažem se za tu zajedničku stranu. Poslednje zajedničko, Srbima i Poljacima, reality programi. To je pandemija reality programa. Imaju licence tih stranih reality programa tipa Love Island, postala je čak i verzija Jersey Shore-a, odnosno oni su ovde imali taj Warsaw Shore. Vrlo su popularni, što je mene u jednom trenutku jako iznenadilo, zato što kad smo se doselili, nisam uopšte primećivao tu stranu, jer nisam gledao televiziju, ali kako sam počeo da gledam televiziju, svako malo prebacuješ, pa puf, evo ga neki reality program na, ne znam, TVN ili koji drugi, televiziji N ili bilo kojoj drugoj televiziji. Tako da mislim da nisu toliko opasni i niskog kvaliteta kao što je kod nas na Balkanu. Misliš da je kod nas na Balkanu niži kvalitet? Mislim da je niži kvalitet u odnosu na sadržaj koji ti se plasira i koji se promoviše. Ne mislim u odnosu na novac koji se ulaže, ali mislim na ono čime ti zapravo truješ tu naciju, da je kod nas to mnogo opasnije. Okej. Zanimljivo, ja na primjer ne bih pomislila na to, jer nekako mislim da su reality show-ovi svuda sada dosta popularni, ali da, ovi neki Ukrita pravda i ti neki baš niskobudžetni, ovi amaterski glumci tamo, kako ima kod nas isto nešto, neki detektivi. Da, bilo je sa Karamelom kad je izigrivao nekog detektiva na nekoj bosanskoj televiziji, mislim da je to tamo bilo. Da, zanimljivo. Da, ali dobro, ako želiš možemo ovako, možeš da mi skineš poen za reality programe i ja ću tebi da skinem za promo i onda smo imali 8. Vidim da baš si želeo da ubiješ moj problem. Nije tačno, ali pišite. Dobro, nije tačno. Ne, slažem se stvarno da je baš ogromna razlika između doživljavanja ovde i tamo, ali da postoji makar malo više nego u Americi.
Ne? Da, to je tačno. To je tačno. Skini mi tamo to, Evo, skidam ti. reality isto kao pola. Nema, dobijamo 4 poena, ti 4 poena ja. Može. Dobro, hoćemo snimati epizodu o tome šta je različito ili ostajemo na ovome? Ne, snimat ćemo šta je različito, obavezno moramo da napravimo koje su razlike, ali neće to biti sledeća epizoda. Neće. Možete nam kažete takođe da li biste želeli da snimimo nešto o poljskoj hrani, gde bismo mi ocenjivali neka popularna poljska jela, ili koja je druga ideja koju smo imali? Imali smo takođe ideju da snimimo, recimo, koji su najzanimljive lokacije u Varšavi da posetite ako dolazite turistički, pošto dolazi leto, sigurno ćete putovati. Ako vam je to interesantno, pišite nam na Instagramu, na YouTubeu, u komentarima, dajte nam neke ideje i rado ćemo da snimimo ovde sve u gradu što je zanimljivo da posetite. Hvala puno, Željko. Hvala, Vanessa. Nismo se predstavili na početku. Nismo, ali znaju nas već. Biće gore tekst. Ovo je Željko. To je Vanessa. Ne, to, Bože, jao. To je pa dobro. Ovo je Vanessa. To nije greška, ovo. Ovo, da. Jesmo mi ovo ili to? Mi smo oba. Mi smo to. Mi smo to. Ništa, to je bilo to. To je bilo to za danas. Ako niste na početku ispoštovali naš podsjetnik i ako nas vidite po prvi put, a svideo vam se naš sadržaj, molim vas da nas zapratite tamo na subscribe dugme. I do sledeća 2 četvrtka, to je do onog tamo četvrtka posle sledećeg. Pozdravljaju vas i Voleka Stavčići. Ćao! Ćao!